Pogledajte samo kako ovo izgleda, znači ovo je baš jedan od najčudnijih, ako ne i najčudniji auto u GTA 5. Za najpovoljnije igrice putem interneta posjetite sajt kingwin.com. Na ovom sajtu možete naći vaše omiljene igrice po najpovoljnijim cenama, link će vam biti u deskripciji. Pozdrav svima ljudi, ovdje su Ares, dobrodošli i klip ljudi moji, danas igramo ponovo GTA posle 100 godina, znači nisam upalio GTA, ne pamtim, izašlo je gomilu nekih update-a, dodat je sneg, svašta nešto je promenjeno i dodat je po meni možda najčudniji auto u GTA 5 koji ćemo upravo danas testirati. Ukoliko želite još GTA 5 klipova na mom kanalu, obavezno se sada svi subscribeujte i ostavite neki like, uglavnom da ne dužim, ajde odmah da pređemo na gameplay. Evo nas u GTA i to GTA online-u, ja mislim da nisam snimio GTA video jedno mjesec dana sigurno, uglavnom ovo će biti zanimljiv video sigurno zato što je izašao novi auto u GTA online-u koji moramo da probamo i sad ćemo da vidimo samo, čekaj na internetu da ga kupimo, ovo, znači sad ja ne znam da li je ovo tehnički auto ili je više motor, ali pogledajte samo kako ovo izgleda, znači ovo je baš jedan od najčudnijih, ako ne i najčudniji auto u GTA 5. Znate šta, pošto ćemo customizovati ovaj auto da bude onako totalno sprdnja, neće nešto truditi, izgleda brutalno, pošto vidi se da je ono auto sprdnja, ili motor šta već da je, napravit ćemo neku zezaciju, ajde nek bude pink boja i stavit ćemo ga aj vamo u garažu night cluba, neka bude drugi sprat, može. Tako da sad ćemo sačekati da dođe pa idemo da ga buđimo. Ovo je inače moj klub. Ovdje nastupaju veliki muzičari, evo vidite postere, znači red je u klubu, ne mogu ljudi da uđu, čekaj samo Interior Night Club, večeras može ulaz slobodan, čekaj. Ne, $100 je bilo, koliko najviše? Free, ajme, da, $100 najviše, stavit ćemo free entry, dress code, nek bude kako hoće, neka dođu, evo. Ja sam promenio, upadajte ljudi. Evo ga, stigo je, piše u levom donjem uglu, znači stigo je 100%. Idemo sada dole u garažu da vidimo, samo da vidim gdje je to. Idemo u garažu, gledaj ove cijevi kako stoje, ovo je baš užasno, ja nikada bi došao u ovaj klub. A pogledajte samo dress code, znači jakna i ništa, znači, dobro, fino. Opa, vidi ti to, šta je ovo čoveče? Kako se ovo, gle ovo se sedi vamo, ja sam mislio da je ovo zapravo mjesto gdje se sedne kao, la će ovo biti čudno, ne znam kako ovo skreće uopšte. Čekaj da vidim. Brate. Ovo garant leti, 100% leti, gle ovo, čuje se kod traktor. Gle. Ovo je nešto za drift izgleda. Jes boga mi, opa. Baš me zanima, sad ću malo vamo gasa da dam da vidim koliko može ići, mada evo već mi je ovdje skretanje. Dobro, vidjet ćemo zapravo kad ga nabuđimo, to će nam biti prava mera. Ali, vamo sa desno, dobro. Evo ga, nema snega vamo. Ovdje skrećemo. Da, skretanje je jako čudno, znači kao što biste očekivali, ono nemoguće skretati. Ali, ajde da uletimo. Sad ako kaže da ne može da se vuče, ubiću se. Dobro, treba naprijed. Gle, ti nogama moraš nazad da ideš, bravo, ovo nema rikvercu uopšte. Gledaj sad ovo. La majko mila. Okej, ajde da nabuđemo ovu mašinu, znači armor upgrade 100%, kočnice najskuplje. Pogledajte koliko ja para imam u ovoj igrici. Znači mogu da kupim čitav grad, otprilike. Air filters, šta je ovo? Druže, šta je ovo stvarno? I koji će mi? Ovo izgleda kao cooler za procesor, brate. To izgleda kao procesor, onako kad se nakači. Brate, uzet ćemo najskuplji, to je realno jedina opcija. Najjači engine, naravno. Headlights, stavit ćemo xenon svetla, naravno, jer nam se može. Livery, real can, šta? Dobro, ovo nećemo, ne znam da ćemo staviti ovo uopšte. Gle, ovo kao Tompus, nemoj zezati, ali dobro. Ajmo dalje. Winner Club, ne, ništa mi se ovdje nešto ne sviđa, brate. Nećemo, stavit ćemo na Plate, stavit ćemo, ima li ruzi? Ne, stavit ćemo ovaj crni, Respray Primary Color. Ajde, sad šta ćemo da uradimo sa ovim ovdje? Gle, ova traka što ide, brate, šta je ovo? Ajde ovako, da li mat, ne.
Stavit ćemo klasik. A treba hoću onako baš da bude neobičan. Znači da ga stavim da izgleda da ni nešto ne liči. Čekaj da imam. Aj stavimo ljubičastu. Može ljubičasta, može. Ljubičasta i stavit ćemo secondary color. Recimo neku mat. Što je ovo odvratno. Žuta, a? Yellow ide dole. Transmission, može ovaj super transmission. Turbo naravno, uvek. Wheels, ovo ćemo da vidimo sad šta ima. Tire, dobro da bude bulletproof, to ćemo stavimo. I tire smoke. Koji ćemo smoke? Ide žuti, a? Ili ljubičasti? Ljubičasti, neka ide. Pa iskreno nisu nešto previše stavili za nadogradnju, to mi se baš ne sviđa, pošto bukvalno ništa ne možete uraditi, ali ajde vidimo kakav je sada, da vidimo da li je sada brži, baš me zanima na šta će ovo da liči. Znači, fino se čuje, wow, dobro, okej, nije loše, čekaj samo, dobro sad već ide, kako da ga ispravim, evo ga, dobro, idemo ovamo, idemo samo malo se vozamo da vidimo čisto. To je ovo neko bombardovanje. Gledaj ove felne kako su naprijed sa ove strane ko gledalo neko. Nije loše. Ali najjače mi je ovo što unazad mora da gura nogama. To mi je baš, ne znam, ovo ide brzo. Jao, šta mi je sad palo na pamet. Ako ide dovoljno brzo. Da, onda ću kočiti. Jako sam glup. Mislim da će odmah spustiti noge da nogama koči, da se oderu patike. Ali da, definitivno ima kočnicu. Tako da, ajde malo sa policijom da se zezamo. Da vidimo da li možemo pobeći od policije. Ajmo machine gun. Okej, dobro. Ajde vamo malo da poubijamo ljude. Gle ovog lika na motoru, čoveče, u majici po ovoj zimi. Baš me zanima šta se desi kad se uništi, to je da li može da mu tipa otpadne točak ili tako nešto. Čeo prvo malo da se baš sam pametan. Gledaj kako da se pomerio točak napred. Da se sad ovo može voziti? Ma može, tu je i dalje radi. Da li je tu policija, moramo još malo da ih simamo. Op, ubi lika. Ovo je problem. Znači ništa nisam pritisao, samo je ustao sa motora lik, bukvalno. What the fuck, ajde dobro, idemo dalje. Gledaj šta? Bukvalno imam WC šolju. Kako se ovdje, ovo definitivno neki modern vamo. Aj gledaj ovo, majke ti. Imam kotlić, brate, na leđima. Šta? Kako se ovo desilo uopšte? Mislim da imamo definitivno neke modere u lobiju. Pogledaj TNLO. Da, bukvalno je sada, ne znam, nervira me ovaj online, tako kad ljudi svašta ubacimo da je opet zanimljivo smiješno je. Kao... Gde mi je nestao motor, ali to moj motor? Da, uzu mi lik motor. Gledaj NLO i bukvalno zašto mi stavili WC šolju, brate. A ova igrica stvarno nema granica. Tako da, to bi bilo to ljudi moji, nadam se ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe. Puno hvala na velikoj podršci za još GTA 5 klipova. Obavezno se pretplatite na kanal, upalite ono zvonce. Eto, lajkujte klip, komentarišite šta god želite. To bi bilo to ljudi moji, mi se vidimo nekom od narednih klipova. Pozdrav!